Breno, jel tačno to da ste najplaćenija pevačica i da doček nove godine košta 100.000 evra? Ma znate šta, vi sami znate da ja zaista pevam 40 godina i mislim da je neukusno prosto pričati o cenama i da o našim tim nekim cenama i honorarima uglavnom pričaju oni koji žele da budu centar pažnje. Meni je to, kako bih rekla, prosto glavni moj posao. Ja imam puno ljudi koji su mladi, imaju svoje porodice, vole da rade i mi hoćemo da radimo. Ja sam srećna što me publika voli, što me traži, što sam još uvek na neki način Brena Nacionale. Moram da priznam da zaista sada najviše uživam zato što nemam više male dece kući, ne moram da žurim kući, tako da prvi put, evo, posle toliko godina zaista uživam sa celom mojom ekipom i radujem se svakom koncertu, radujem se svakom nastupu i presrećna sam što me moja publika izabrala i na rođendanima i na proslavama ili bilo gde, da svojom pesmom prosto mogu da uveličam jednostavno njihovu radost. Mislim da je to prosto jedna najveća nagrada za sve nas koji pevamo toliko godina. A ja mislim da je, smo se malo smrzli, a da ja moram u studiju reći. Beno, malo da smo pominjali vaše, šta ste sve probali zahvaljujući vašoj karijeri i vašem posvetu. A šta je ono što biste volili u 2023. da probate? Da li se neka želja nije ostvarila? Ne, u svakom slučaju da imam, ja imam nekih kreativnih, dosta kreativnih ideja, a sada sam realizovala nešto što već, ja mislim, svi znate da sam, to je bila jedna moja velika želja od 87. godine, da realizujem hula hop čarape Lepa Brena, tako da sam veoma skoncentrisana na to i to će biti jedan naš porodični posao. A muziku zaista nikada ne mogu da stavim na drugo mesto, tako da moram prvo da realizujem jednu stvar, pa onda ću preći na nešto drugo što još nisam ostvarila, a to kad uđem na red, onda ćete znati svi. Ali postoji možda nešto što do sad niste probali, ali možda imate strah zbog toga? Pa, vozila sam motore. Šta još nisam vozila? Skakali iz padobrana? Ne, to kada Dok nisam imala decu, imala sam ideju i htela sam da, ja sam išla na paragliding, to sam obožavala i prosto sam sportski tip i avanturista i volim adrenalin i volim jednostavno tu priču, međutim, svi znate da sam ja polomila i levu nogu i da sam polomila obe ruke, i to dva puta. Tako da sam malo došla pameti i ne eksperimentišem više, nego smirila sam se malo, što bi se... Ljudi, moramo da radimo, hvala vam. Hvala.